Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, nema na kome, ima na čemu, dobrodošli u još jedno tjubovanje. Odavno nisam imao to zadovoljstvo, sreću, radost ili već kako da ga nazovem, da preko puta sebe radim razgovor, radim tjubovanje sa nekim za koga ovaj grad smatra da je perfekcionista. Dakle, osoba koja je moj večerašnji gost, samo ono što nije želela da radi i što nije pomislila da bi mogla da radi, nije uradila do perfekcije. Sve ostalo je ono što je uradila je, dakle, vrh. Nema tu levo, desno, cile mile. Moj, odnosno vaš i naš gost, Marija Đorđević. Marija, dobrodošla u tjubovanje. Bolje vas našla. Jesam ja to mnogo pogrešio kad sam rekao. Ali pazi, ovo se priča o tebi. Ovo nisam baš očekivala ovoliko. Ozbiljno? Ja sam stroga, ja sam ozbiljna, ja sam odgovorna. Jesi, i to, dakle, urbana legenda priča o tebi. Ulazi možda delimično. Zaista, evo, Marija Đorđević, odavno smo se spremali za ovu priču, ulazi u sve to, gimnastički klub Paraćin, dakle, nešto što si, zahvaljujući tebi, pročulo, ja kažem, gde god ste bili, kogod ima ikakve veze sa gimnastikom, dakle, čuo za tebe, za tvoj rad, za svih ovih 17 godina koliko si svog života unela u tu priču o gimnastičkom klubu. Kaži ti meni ovako, kad je tebe lično gimnastika kao sport privukla? Dakle, kad si otišla u te vode? Da, ovih 17 godina je trenerski deo, to je ovaj deo koji nije, što bi rekli, na sceni ili nije na terenu. A pre toga, pa gimnastika i sportovi još nisu rano počinjali, deca nisu počinjala rano ovako da se bave kao sada. I to je bilo uglavnom 5. razred osnovne, kada nastavnik primeti interesovanje ili sam zapazi da bi možda neko od učenika mogao da budu u nekom školskom sportu. Klubova tada nije bilo, ja bar ne znam u Paraćinu da je bio neki aktivni klub. Mislim, možda je to za fudbal i jedinstvo, da, i tako, inače sve ovo drugo. Da, i košarkaški klub koji je onda radio isto, da. Da, sve drugo je bilo na nivou školskog sporta. Ja sam bila u osnovnoj školi Đure Jakšić, nastavnica Slobodanka i nastavnik Fića, isto da kažem legende tako paraćinskog sporta ili paraćinskog fizičkog vaspitanja, mislim stvarno, valjda su tad i većine, da kažem stvarno 90% nastavnika radilo svoj posao baš tako perfekcionistički kao što si rekao, tako da smo krenuli kod nastavnice Slobodanke, tu se uključila odmah profesorka Ljiljana Tomić i tako je to krenulo. Ona je dolazila na neke treninge, izabirala, mi smo krenuli sa tim grupicama, tad je bilo i ekipno i pojedinačno, ali je sve to bilo u sistemu školskog sporta. Da, a kaži mi dok si studirala DIF, dakle dok si bila na fakultetu, je li te gimnastika i tada privlačila ili prosto se to iznedrilo u to neko vreme, u to neko doba kad si došla u susret, odnosno upoznala te divne ljude koji si spomenula? Pauzirala jesam, znači posle srednje škole je bila ta pauza što se tiče i treniranja, a i samog nekog rada vezanog ošte za gimnastiku, ali opet je to splet okolnosti, u stvari kažemo slučajnost, ali najvjerojatnije da nisu ipak slučajnosti. Ja sam generacijski vezana i za takmičenja i zajedno smo bile i prilično nerazvojene na godini sa Milanom Reljen-Tatić, sa još par koleginica, drugarica koje su isto trenirale po beogradskim klubovima. Tako da nas je opet to nešto vuklo, ja nisam radila, ali sam tad je bio i Milenin sam vrh, što se tiče takmičarske karijere. Profesorka Lepa Radisavljević koja je predavala ritmiku, tako da nas je ona to okupljala, jer je to morali smo i da je pomažemo, naravno, dođu košarkaši, rukometaši, rukometašice. To je nama bilo najsmešnije, onako veliko zadovoljstvo da stanemo i da gledamo te ispite kada oni polažu ritmiku. Jer mi kad polažemo kao košarku i rukomet, to, mislim, ne izgleda baš nešto, ali nije strašno. Ali kada oni polažu ritmiku, to je bilo onako zabavni program. Da, jel pamtiš po tim stvarima tako i to studiranje tvoje, druženje mimo fakulteta? Jeste. Fakultet fizičke kulture, to se tad je već imao taj naziv, ali dalje svi ga zovu DIF i to je tako. Da, čak i ja, znači ono narodski, da, ostalo je, da. Ostalo je tako i tako skraćeno i tako mislim da je skraćena grupa na Facebooku, postoji i dalje.
Da je to posle, ja sam mislila da posle srednje škole prosto nema više takvog druženja, meni je zaista srednja škola bio divan period, ali na fakultetu, naš fakultet, možda eto dalje, nažalost za posao nije više tako perspektivan, dobar, ali je za studiranje mnogo lepo. Znači, što se tiče tog druženja, naporno je s jedne strane, jer ti imaš i praktični i teoretski deo, naravno, ako to hoćeš da odradiš, što kažeš, perfekcionistički, da to bude dobro. I eto sad kad sam i Milenu spomenula i skoro smo pričale, koliko tada prosto nije bilo tog prolaza na ime i prezime ili prolaza na bilo koju drugu varijantu, mama, tata i tako dalje. Nije bitno, Milena je tada bila u vrhu, bila je olimpijski, pardon, ne šampion, ali je bila na jednim olimpijskim igrama 5, na jednim 9, znači neko... Ime i rating. U ritmici je to za sada neprevaziđeno, što kaže, nažalost, ona i ja i svi čekamo da se neko pojavi, ali je ona prosto pala godinu. Tada, znači, jer je imala obaveze. A ona je bila, ja mislim, i sigurna sam još veći perfekcionista mnogo, i mislim da mi je to stvarno i posle toga radom sa njom naučila oni svoju decu, 3 svoje dece, baš se isto time bavila se njima i to ih naučila da sve što rade do kraja, maksimalno, sa ljubavlju i onako s tom odgovornošću velikom, kako treba. Da, pa otprilike si to nekako prepisala, to te je ispalo čak i tvoj recept za sve ove godine radeći i stvarajući ovo što si stvorila. Dakle, malo je reći da je gimnastički klub Paraćin u stvari institucija. Jeste, ali tu kažem i profesorka Ljilja, pokojna profesorka Ljilja Tomić, kažem isto takav radnik. Tako da to, eto, nije i roditeljska genetika, ali genetika od ljudi, da kažem, s kojima radiš i koji su ti učitelji. Kaži mi sad ovako, gimnastika, da li je posmatraš, da li si je ikada posmatrala samo kao sport ili i kao umetnost? Jer ja sam imao, dok je moja devojčica išla, dakle, na sva ta takmičenja, puno muzike, dakle, puno svega ostalog što utiče na neko ljudsko čulo oko, pa ne, ja to nikad nisam zaista doživljavao samo kao sport. Ne, niko od nas. Više kao umetnost, zaista. Ona jeste po definiciji ritmička gimnastika. Ritmička gimnastika je zaista i po definiciji nešto između sporta i umetnosti, sažimanje sporta i umetnosti, jer ta muzika i to kod male dece još to možda ne može da se vidi, kod njih i treba da bude zabava i igra. Oni treba da izađu zadovoljni, da budu radosni posle tog treninga, da žele ponovo da dođu, ili naravno ako se ne nađu u tome, naći će se u nekoj drugoj aktivnosti, ali bilo koja ta aktivnost, ne mora da bude ni fizičkog tipa sport, kažem, ali to je to. A ritmika, pogotovo kad ta deca i te devojke porastu i sad već devojke 16-17 godina, kada sa formiranim telom, znači mogu da prikažu tu vežbu, individualnu vežbe su 1,5 minuta da ti prikažeš, mi to zovemo jednu priču. Tako i sklapaš vežbu, otprilike tako i biraš muziku u odnosu na dete, u odnosu na temperament, u odnosu na karakter, u odnosu na ono šta ti zamisliš, šta bih hteo, ali u dogovoru sa decom, sve više. I to ne može da bude odvojeno čim je muzika u pitanju i čim je teren, a meni je teren kao scena. Sad, kažem, vezano porodično, opet je to... Opet ste negde na sceni i tome se i ti, da. Scena i teren, ali to jeste scena ako treba da izađeš i da pokažeš za 1,5 minuta ili grupa za 2,5 minuta, to što si radio mnogo, mnogo dugo, to jeste vrsta umetnosti. Da. Pa, evo vidiš, ja gledajući sva ta takmičenja, dakle, gde smo odlazili, dakle, i Novi Sad, i Niš, i Beograd, i Zemun, i gde sve nisu deca išla, sve to zajedno, gimnastika, s jedne strane, jeste težak sport. Sad, kaži ti šta to tebe motiviše? Verovatno i ti imaš neke svoje žute minute kad dođeš pa ti se nešto ne mili, pa ti nije dan, pa si ustala na levu nogu. Dakle, šta je to što čovjek treba da ima u sebi da bi prosto izgurao i doveo do kraja? Pa dobro, ono što kažemo, znači ljubav je na prvom mestu, bez toga zaista. Bilo koji posao, mislim da nema smisla. I svako ko kaže da radi nešto onako da bi to otaljao, odradio, to ne može da ima
mislim, ne mora ni uspeh da kažemo, ali znači, to nije vidljivo tako. Znači, ljubav na prvom mestu, a te žute minute uglavnom su bile posle velikih takmičenja, kada ti vidiš devojke iz nekih mnogo velikih i jakih klubova, kako to odradi, šta odrade. I onda se pitaš gde si, šta si, gde smo mi, šta smo mi. Gledaš da to deca ne primete, naravno to idemo nekom drugom pričom, ali brzo. Posle 2 dana već to prođe. Ali s druge strane, znaš, deca su surovo iskrena i čak, znaš, i kad nešto i ti primetiš ili ne primetiš i ako im pokažeš, ne pokažeš, one to vide. Prosto nađu sebe, znaš. Ali kažem, uvek smo imali podršku, ta podrška je mnogo bitna, opet se vraćam eto na koleginicu Milenu, mislim da ne bi ni krenula. Da nije bilo nje i da nije bilo Valentine iz Sportskog saveza koja je isto gurala, ajde, kreni, možeš. Ja sam bila u šoku jer se ritmika za to vreme promenila neverovatno. Ritmika se i sad menja, tipa pravila, sudijskih pravila, propozicija, ali sad si u tome i nekako to ide. Teško, kad prođe olimpijski ciklus, evo, hvatamo se svi za glavu kad dobijemo novi pravilnik, sad je neki, mislim, duplo deblji, onda krenemo opet iščitavanje, ali u onom periodu kad sam je napravila pauzu od srednje škole, pa do znači 2005. godine, i tekako se to mnogo promenilo i bilo mi je mnogo teško. Ja sam rekla, ja ću to najniži nivo, grupne, one, rekreativne i tako, onda krene ambicije. Jeste, lepo proradio tebi onaj mali crv i onda te vodi. Verovatno i taj dečiji osmeh i ta dečija iskrenost i ta dečija ljubav koja je bezuslovna kada nešto vole, zaista to pokazuje. Bez te dečije ljubavi, ja to naglašavam, poslednje 2 godine ovog ludila, ja zaista ne znam kako bi, mi svi zajedno kao treneri, ja za sebe posebno kažem, kako bi prošli, svi se nekako borimo na svoj način, ali meni su treninzi stvarno bili beg u tu oazu, potpuno drugi. Znači, nije bilo spominjeno ničeg, red, rad, ulazimo, radimo, pričamo, družimo se. Oni su se konstantno grlili, ljubim, čisto posle jednog dana, ono u početku, nemojte, ne smijete, znate, posle... Divno, divno. Koliko često pričate sa decom? Mislim, ajde, odradite šta odradite, trening za trening, ali koliko ulazite u tu njihovu dušu, u suštinu njihove biće? Žao mi što ne pričamo češće, ali najčešće su to ona putovanja na takmičenje. Kada odemo, kad prespavamo negde, to je to, i kad smo na kampovima, to koristimo. Na treningu me malo grize savest, juče sam isto odvojila nešto, pa nekih, boga mi, skoro pola sata smo, ja kažem, poluprivatno pričale i onda kao, ne, ajde, ohladit ćete se, idemo dalje, grize me savest da oduzmemo od treninga, ali mnogo smo zajedno, ja stvarno kažem, u trenucima kad su i moja deca i Nikola Luka bili tu, ja sam shvatila da sam mnogo više sa ovom decom vremenski nego sa njima. Pa dobro, što je i normalno, znaš, eto i Tomica je priča kad je bio u istoj toj fotelji tu gde si ti sada, da, eto, prosto kad se predaš, ali emocionalno predaš, dakle, tome što voliš, odnosno tome što radiš, da prosto negde nešto mora nekada da istrpi. Pa dobro, mislim da su to i oni, da je to prešlo na njih. Naravno, ja sam počela kad su deca bila malo veća, da sam mogla da uskladim to i zato sad gledam da poštedim koleginice koje imaju malu decu, da preuzmem ono što ja mogu, a da one nauče naravno svoj deo trenerskog posla i imam i tu čast i zadovoljstvo i mnogo sam zadovoljna. Malo pre smo pričali 7 licenciranih trenera, sve smo žene, mislim, ritmička gimnastika jeste ženski sport i imam. Pojavljuje se, ali nekako mi to još ne prihvatam ovde. I meni bi bilo neobično, zaista. Nekako još uvek ne želim. I dobro, tu nam je u gimnastičkoj početnici koja je deo gimnastičkog kluba kao ogranak, kolega Željko Banović, koga shvatamo kao kolege. Ajde, naljutit će se ja, Željko. Neće, Želja, on je dobar. Ne, ali on je stvarno, mislim, najveći, najbolji drug je stvarno savjetnik, to sa strane. Da, on to ume dobro da vidi, zaista, to neko oko i kaže, jeste. Maro, za sve ove godine, ja opet sebi dajem slobodu da te ne nazivam Marijom Đorđević, jer se toliko mnogo znamo, pa Mara mi dođe onako od mila i od draga. Šta smatraš
smatraš, evo ovde si donala jedno divno plaketu, odnosno nagradu za životno delo, krunom nekog tog svog 17-godišnjeg rada u gimnastici. Šta je, ima neki uspeh na koji si posebno ponosna, neko dete, ne nešto... Meni to kad su rekli životno delo, to je onako malo delo. Rekao, možete vi to malo delo izmenite. Bilo je pre toga, ja godine stvarno ne pamtim, uopšte, da li je bila 2019, da, ma to u suštini nije, znaš se, prosto je to... Pre toga je bilo za trenera isto na nivou opštine Paraćin. I mislim, to su priznanja koje što kaže, svako kaže, u tom trenutku jesi zadovoljan, to je to, vidiš da neko vrednuje taj rad. Bar da vrednuje, ali to je do nekog tog nivoa, ali sam mnogo stvarno najiskrenije zadovoljnija kad naša deca dobiju nagrade i kada se to prepozna taj rad. Ove godine su obećali da će ponovo da se pokrene, kao očekujemo nešto u februaru mesecu, to za sportistu godine. I treba proširiti. Pričali smo o tome, ne možda ograničavati na tako mali broj, jer uvek taj sistem glasanja, izboduje se sve i to se nešto, ali onda se glasa nešto, pa tipa ovo mi je simpatično, je manje više. Uvek mi je to bilo žao da neka deca, ne vezano za gimnastički klub, nego iz drugih klubova, ne dobiju, a zavređuju pažnju. Da, pa evo, kad sam bio u Nišu, prisustvo Lokica, kupu, nije kup, nego Fokica, to je baš odavde. Recimo, ti si bila isto među studijama, ali ono toliko brzo ide. Ja kažem, ja bi posle pola sata zaboravio ko je bio tamo, ti ako ga ne oceniš u trenutku, sad dok gledaš to, ode. Jel nije? To mora. Suđenje je jako specifično. Ja ove godine, evo sad zvanično, prvi put, mada ove devojke znaju, objavljam da neću da polažem. Za sudijski ispit 3 ciklusa sam sudila. Meni je sad problem, da kažem, više i zbog očiju i tako, jer mi imamo gore-dole formulari koji su dole, u stvari sad se prelazi već na tablete. I to je takvom brzinom moraš da radiš, da ako pogrešiš, stvarno je žalostno, da oštetiš decu u grupi, nije bitno, znači da zabeležiš to što je uradilo simbolima koje ti učiš sve vreme, da zabeležiš, postoje težine telom, težine rekvizitom, plesni koraci, rizici, izvođenje artistika, eto tako, to je znači nekih 6 delova najbitnijih, sad zavisi na kom si mestu, naravno, i onda to ide tolikom brzinom takmičenja, video si sam mnogo dugo trajalo. I onda mi je bilo uvek najžalije kada dođu seniorke, kad su individualna takmičenja, kada je ono što je najvrednije, ipak to jeste, što je činjenica, je tako da to budu najjača deca, već deca koja mnogo dugo treniraju, da deca koja daju tu umetnost, što smo rekli, na terenu, i onda si toliko umoran više da već počinješ u suđenju zaista da grešiš. I to smo non stop pričali da vidimo kako da ta takmičenja smanjimo, terminski sednemo ujutru, izađemo uveče iz sale, tako da je tako, sad sam nešto, obećali su mi neke 2 mlade koleginice da će one. Lepo. Vidjet ćemo. A kaži mi, verovatno i ne znaš koliko je za sve ove godine dece prošlo kroz klub. I kaži mi, u stvari, više me zanima šta se desi jednog dana, dakle, kad ta deca završe ovde u Paraćinu srednju školu, kada više nisu u kontaktu sa gimnastičkim klubom Paraćin, već odu tamo negde na studije ili šta. Jer imaš slučajeva da su nastavile dalje, da nešto su postigle, da ono, prosto, da se ponosimo njima. Isplačemo kada oni završe. To sigurno, to sam siguran, da. To je prvo, ja sam mnogo emotivna i sve koleginice, naravno, mnogo smo dugo zajedno. Što se tiče nastavka, baš usmerenog, je Marina Anđelić, koja je bila i naša najbolja i do sada sa rezultatima, jer je bila prvak Srbije 3 godine, sad da li je baš bilo, mislim, i za redom, da je bilo u B programu, taj B program zovemo sa 2 rekvizita, ali postoji program s 4 rekvizita koje mi onako fizički ne stižemo. I Marina je završila, masterirala, trenutno nije u gimnastici, trenutno je na Malti, bavi se personalnim treninzima, našla se nešto u tome. Da li će se vratiti u ovaj deo, međutim, nastavljaju
ako su nekim drugim gradovima, mi ih preporučimo i one pomažu u tim klubovima, znači i to stvarno, evo vidim, svi se hvale gde god Maša nam je trenutno u Novom Sadu, pomaže tamo, imamo jednu devojku koja sad planira, do sad je bila online, ali kad pređe u Niš, treba im tamo pomoći, znači uvek preporučimo da nastavimo. One mogu posle za operativnog trenera da završe i da budu delom u tome, a što se tiče suđenja mogu najnormalnije da polažu bez obzira na struku drugu. Super, super, divno. Kaži mi, jel ti se vraćaju, jel te zovu, jer svraćaju na trening, dođu, čisto da evociraju malo uspomene. Pre par dana smo imali jedan emotivni sastanak kad su došle devojke koje su evo sad, ja mislim na 4. godini, da ne pogrešim, 3., 4. ekonomija, arhitektura, ali bukvalno sve su nam devojke, nije hvala. I nijednog, mislim da nijedna devojka nije, znači, ostala, sve su završile, da kažem, na srednjoj školi, sve su završile fakultete. Evo sada mi, na primjer, pošto je Marina spomenula se na Malti, na primjer, iz te generacije, prvih nekih generacija, Kocić Anđela u Sibiru, u Rusiji, građevinu završila, znači, non stop, i čim dođu, onda se mi skupljamo koliko toliko i družimo. Kaži mi, recimo, za jednu koreografiju koja traje minut i po, tamo, na takmičenju, koliko traje uvežbavanje? Koliko treba vremena detetu, dakle, da uvežba sve to zajedno sa muzikom, pokretima, rekvizitima, kad ih ima? Mi to spremanje, kad su individualne koreografije u pitanju, uvek krećemo u to nekoj pauzi, ili letnjoj ili zimskoj. To neka jeste kraća zimska pauza, ali tad krenemo da radimo. Znači, i jedno mesec dana, da kažemo, sklapanje svega toga, sklopimo, pa nam se ne sviđa, pa dorađujemo, pa dodajemo, poduzimamo, pa... A kako biraš muziku, recimo, prema senzibilitetu deteta ili prosto ti uz te pokrete ide, kako šta? Pa muziku sad sve više, ove veće devojčice, pa i mlađim devojčicama pošalje, mislim sad ova tehnologija, pa to ide, sve to skinem s YouTube-a, skinem 6-7 varijanti, ajde, kažite mi šta se vama, to bi to moglo, onda oni meni pomažu u onom delu, pošto jezik ne znam toliko dobro, da proverimo da li je to primereno ipak. Zna nekad u pesmi da se... Reperi pogotovo, jest. Da, nešto, da se spomene što nije u redu. I onda tako zajednički, uglavnom, oni onda mene zovu rusofil, pošto je 80% ruske muzike. Rekao, ritmička je tamo. Jeste, kod tebe sam čak čuo onu Balabojka ili već kako se zove neka pesma na nekom od takmičenja i hvala Bogu da ima taj Shazam, znaš, i on je stisnem i evo sad je to hit. To sam isto sve naučila, kažem, tako si učio vremenom sve i sad ja Shazam i nađem to šta mi treba i tako koristimo. Uglavnom, kažem, zajedno sa decom, nekad i one same prepustim, pa onda preslušim par puta, preslušam, vidim da li je to u redu, jer moraš da uklopiš plesne korake, težine, elemente koji idu na neki akcenat, na neki ritmički deo i tako. Da. A kaži mi, kao mala, jesi imala nekog sportskog idola? Mislim, odakle, ipak za žensko, znaš, da se nađe u sportu, okej, sada da, ali onih godina kad si odlučivala, dakle, kad si bila na granici šta dalje, šta kroz život, jel te neko možda uticao na tebe da u tom smislu da odeš, da se baviš sportom? Ne znam, baš je bilo onako, u toj kolotečini, kako je to prostor Kadilja došla, Nasnice Slobodanka, jedno, drugo, krenuli smo time i nama su bile samo ove devojke koje su bile ispred nas, 4-5 godina starije, mislim da su, eto, da kažemo, bili idoli, neko koga smo gledali, naravno na takmičenjima, kažem, tu su bila i Milana, naravno, na prvom mestu, pa je bila Lidija, sad je Moskovljević, sada mi je mozak tadašnjeg prezimena, i tako, još par sad koleginica već, koje rade, ali onako uvek smo, da kažem, ne striktno nešto, da je sad to idol kao idol, ali naravno gledao si, upio i to sad rade i ovo. Dobro, sad ova daca imaju tu mogućnost, da kažem, non stop prate, gledaju, ja im šaljem, ona kažem, izvinjavam se ako 12.1 pošaljem nešto, ali tad gledam. Da. I to je dobro, znaš, što lepo prosto umeš da kradeš zanat, u smislu, znaš, sve to što možeš sada, nekad nisi ni imao u principu, znaš, ono nego... Jeste, ali tad si više sebe uključivo, to mi je žao, a sad sve to toliko brzo ide i ti moraš na taj brži način da sklopiš vežbu i onda
traži šta je neki lakši, da kažem. Da. Kaži mi kako vas 7 žena održavate disciplinu na treninzima? Kako uspete? Ipak, znači, vaš 7 žena, pa još puta ne znam koliko ženskih osoba. Pa nas je u ovom periodu korone, nažalost, se malo rastavile. S druge strane je to dobro jer nisu gužve. Morali smo mlađe kategorije skroz da odvojimo i onda ja nisam ni fizički mogla išto da postižem tamo. Sad mi je, kažem, baš teško kad upadnem na trening mlađih kategorija, jer smo se smeli, skoro, pa i starih, imamo sad 40-ak sigurno, ove s kojima imamo u gimnaziji, i onda su nam došle ove 2 devojke, skoro ulaze i kaže, vi ste svi tu, a publika tišina. Ja rekao, opet sam ja baba roga. Ali navikle su one, na taj sistem znaju. Ispričaju se u slučionici kad dođu. Aha, tako je sređeno. Kad uđu, rade, često odrade, ako mi imamo neki dogovor, ako imamo nešto što moramo hitno da završimo, one same kreću u zagrevanje, radi se zaista red, tišina, mir. I mislim da je njima da su im mnogo pomogli kampovi na kojima su bili. Bili su i, da kažem, u nekoj privatnoj organizaciji klubova, ali i u organizaciji Gimnastičkog saveza Srbije, gde one vide još nekog trenera i gde je to mnogo korisno i gde vide isto disciplinu. Da, pa dobro, odlično. A kaži mi ovako, koji su to najčešće, ajde, i tebi i pretpostavljam i njima, njih 7, ovo nije osnovni način na koji zarađujete za život. Da nema posla koji radiš, dakle, da nisi u školi, da ne predaješ, da li bi moglo da se živi od rada u gimnastičkom klubu ili ne? Ne, u malim gradovima ne, u velikim gradovima najverovatnije da, u Beogradu postoji par klubova, koleginice koje se samo time bave. Nikad nismo detaljno pričali, pretpostavljam da imaju neku isto, ne svi, ali neki imaju neki dodatak i neku pomoć opštine. Da, razumem, u tom smislu, da. I opet u zavisnosti koliko klub postoji, ko vodi klub i koje je ime. Da, jasno mi je, sve se vezuje na drugo. To je tako. Mislim, ne ime u negativnom smislu, nego zaista ime koje je tu od početka i onda se za to vezuje. U malim gradovima od toga ne može. Jako je dobra situacija što je bio dogovor, sad bi to trebalo da bude i na papiru ubrzo, taj dogovor korišćenja sale za fizičko, bez toga sa direktnim plaćanjem niko ne bi mogao, znači apsolutno ništa. Ne da se radi to dodatno, nego znači ne bi mogli uopšte, ne bi mogli nikako, i to jeste, i stvarno se zahvaljujem školama koje u tom nekom dogovoru sa lokalnom samoupravom svih ovih godina, koje, evo ja sam tu 17 godina, znači funkcioniše, termina je ipak malo dok se završe časovi, ostaje, mi koji imamo mlađu decu ne možemo da zakazujemo trening u 9 uveče u 10, i onda je tu bilo ko je prvi devojci, devojka je bila njegova. Dobro, snalaženje. A kaži mi, Marija, kako si birala s kim ćeš da radiš, s kim ćeš da treniraš? To je interesantno, uopšte nisam birala. Nego? Uopšte nisam birala. To je tako kad... Kako osjetiš da je to osoba koja će, ili od ozgo čuješ neki znak, nešto? Od ozgo, Nataša je počela, kao što sam rekla, sa sportskom, Nataša Vramović, koleginica, par godine mlađe od mene, ali tako se podesilo. Krenule smo odmah zajedno u ritmiku. Posle toga koleginica Bojana, igram slučaj u razgovoru sa njenom majkom, stvarno pričamo onako kako je bilo. Znači, Bojanu nisam ni znala, završila, Marija, šta misliš, da li bi mogla proba? Ajde da proba. Evo, do dan danas. Posle Bojane, koleginica Dragana Pavlović, bila mi je đak. Ona je završila isto posle Fakultet fizičke kulture u Nišu. Nekako se to podrazumevalo da ona dođe opet tu. Da bude tu pored tebe. Da bude tu sa nama. Posle toga Marina kako je završila, kažem, ona je s vremena na vreme, znači dolazila, odlazila. Sanja, sad je Ljubičić, Devojačko Milovanović, ona je trenirala kod nas mnogo dugo.
mislim sve vreme od kad je znači počela do kraja srednje škole je bilo, završila pedagoški u Jagodini, tako da nam je bila tu. Bravo. I pošto je masterirala na fizičkom i baš nekako na ritmici, odmah i dobila zvanje trenera, ostala uz nas, priključila se posle toga Sandra Stefanović, od kolege Miše Stefanovića ćerka i to je tako, ona je počela svoje dece da dovodi, aj kažem, a stvarno su se dešavale neke. Da, vidiš koje neverovatne koincidencije. I sad nam je najmlađa koleginica Marija Savić, moja bivša učenica, prošle godine mi je bila igrom slučaja na stručnoj praksi. Baš lepo. Maja, jel hoćeš da probaš? Hoću. Uopšte nije iz gimnastike. I bila je par godina sa nama Jovana Tasić, divna devojka, žena, trener, nije bilo ošto u ritmičkoj, ali se i tekako našla, vratila se kod njenih roditelja sada i otvorila je klub i to tako uspešno radi u Vrnjačkoj banji. I mnogo smo ponosni na nju i tako. Pa evo, zaista evo napravići ovako koliko si samo svojih, znači, učenica na koje si imala ti lično uticaja, što kažeš, predavala si njima i eto ostavila... Mislim, redko ko se bavi, osim Sanje, evo sad nikog razmišljam, znači Marina koja je dolazila, niko se od njih nije bavio direktno ritmikom, svi su bili u nekim drugim pre toga sportovima. I pronašli sebe zahvaljujući tebi, da, to je divno, to je lepo. A kaži mi, jer se privatno družite mimo treninga? Da, mislim sad, ne ono da kažem da su to neke kućne varijante, ali se često, uglavnom sad ove mlađe nas okupljaju, to je to, idemo tamo, onda to prepustimo i onda nam se priključi ove generacije koje su završile i tako. I zaista sve ovo vreme, ja kažem, zato to osjećamo i stvarno zovemo druga porodica, naša sportska porodica. Nikad, ja se ne sećam stvarno, znači ja tu sam najstarija, da je bilo kakav problem bio, da to kažeš da je nekakav krupni problem, daleko toga da je svađa neka ili raspravka, ne. To nikad, mislim, to stvarno sve rešavamo, mislim, sad smo počeli preko Vibera, nažalost, ne stižemo za neke stvari, da. Znači, u suštini, jedan zdrav odnos koji opet doprino tome da, evo, to sve traje i traje. Ali nekako ta odgovornost, kažem, se uči, ja kažem, tu jesam bila možda stroga, ali one znaju kao, evo, kasnimo, izvinite, tako dalje, ali gledala sam to, da sve njih naučim, mislim, i one su toga svesne, da trener mora da bude bar pola sata ranije na treningu, da spremi, da pripremi, da sačeka decu. Ja to i za školu kažem. Ja ne umem da uletim u salu i da krenem čas. Jednostavno se ne snalazim u tome. Ukrala si mi sledeće pitanje, da li si takva i na času, dakle, kad radiš, kad si u školi? Pa jeste, ne sad što kaže, pošto smo prosvetni radnici i pedagozi, jedan i drugi, ne sad da ne bi znali da odradimo, nego ja kažem, prosto se osjećam prijatnije. Da dođem, da sednem, da popričam s kolegom ko je tu. Mi delimo salu u školi, to je tehnološka i ekonomska, tako da mi moramo da se dogovaramo. Nekad plan ne može baš tako da ide što se tiče fizičkog, nego se dogovaramo, ja imam prvu godinu, kolega treću, obrnuto, on ima malo odelenje, ja veliko ili oba velika, znači to se dogovaramo tad u letu i mislim, dobro, već smo dugo svi zajedno, ali to tako funkcioniše i sad ta deca u školi malo teže, čini mi se, uče tu disciplinu i to pa je i meni sve teže. Teže i teže, tako. A kaži mi kako si kao profesor, ja znam, kolege profesori, uključujući i Željka, uvijek na početku godine u avgustu dobiju one njihove plave sveske u kojima, ne znam, trčanje, sprint, skok u dalje, skok u vis, skok ovo, skok ono, preskok, odskok, naskok, doskok i tako dalje i tako dalje. A u suštini, jer kad zaključuješ ocenu, recimo, jer gledaš sve to ili gledaš dete ispred sebe, osobu, lik, nekoga ko će da... Kod kolege Željka, on prvo što kaže, jedva čekam da odete u srednju školu kod Marija Đorđević. Sad mi otkri taj razvoj čega. I kad dođu, to je već. Imamo sve te sveske, naravno, to su neki testovi fizičkih, motoričkih sposobnosti, u stvari nama je to više napredak koji je nama i najbitniji,
meni, u stvari svima nama tako i radimo, od početka do kraja godine kako je neko napredovao. Jer su deca potpuno različite, još kad uđe iz osnovnih različitih škola, iz različitih mesta gde nije bilo sala, gde nije bilo uslova za rad. Znači, ne možemo da gledamo i sagledavamo decu isto. Tako je isto, tačno. Mislim, najverovatnije za druge predmete ovde isto specifično, tako da je meni taj napredak i rad. Mi pišemo te ocene, merimo, radimo. U toku godine ja se trudim da to bude realna ocena i malo iznad toga za onaj njihov trud i rad. A na kraju godine je taj trud i rad malo više od onog što je njihova možda sposobnost i tako. I mi to objasnimo na kraju. Ja verujem da je mnogo deci, budu u trenutku, tad su oni mladi naravno, i žao im ako su jako sposobni to, pa kako imam i ja 5, a ima i ona čuvena rečenica. Da, čuvena, jeste. Ja to gledam na početku godine, odmah da im kažem da tu rečenicu zaborave i da to objasnimo i da je mnogo bitno da sam imala decu sa ozbiljnim zdravstvenim problemima koja su po svaku cenu radila i koja su postizala i više od onog što mogu i to je ono što je uspeh njihov, ne kažem moj, drago mi je naravno, ali njihov uspeh da oni sebe pobede, što je i u gimnastici, u svakom sportu. Nema, rekao se takmičite s drugima i uvek im zabranim i kad je gimnastika, ne možeš da gledaš kad krene takmičenje druge vežbe, ti si ovamo, radiš svoje, a posle gledate snimke i tako dalje. Takmičiš se sa sobom u tom trenutku da uradiš najbolji, da uživaš, da probaš da uživaš, to je mnogo teško, ali... Jeste, ali da probaš, to dobro si rekla. A kaži mi, ove generacije sada, kojima sada predaješ u školama, jel su, kako da kažem, okrnjene za to neko aktivnost u sportu, tipa, znaš ono, sede pred računarima, drže taj mobilni telefon u ruci, drže tablete, drže sve zajedno, onda ih ti teraš recimo da trče oko keje i tako zajedno. Koliko su ili jesu nažalost jesu, ne mogu da kažem drugačije, nažalost jesu. Ja to, u stvari mislim da moje mlađe koleginice to više vide što se tiče kluba. Ono što smo mi radili, kako ja sam počinjala u zabavištu, u vrtićima, njima priredbe da radimo, znači te priredbe su se ovako radile. Znači i dečaci, devojčice zajedničko, pa smo mi to išli u Beograd kad je Milena ima neke revije, pa smo i tamo bili, već one u hali čuvene vrtići, njihove zajedničke. Znači, formacije, to kažeš detetu, prelaziš u krug, prelaziš u vrstu, u kolonu, bez problema, da. To nema uopšte razgovora. Međutim, ja stvarno, sad vidiš da je nekako izgubljeni u prostoru, u vremenu, oni rekvizite nisu držali, te generacije su držali virče i obruči i loptu. Da. Mislim, ajde, čunjevi trak, nismo to da zanemarimo, ali sve drugo, njima je prirodni, njima je rekvizit, lopta je bila prirodni rekvizit. I to nije to posle nije, to ide brzo, to ide. Sad je to i u školi se vidi, uz mnogo povreda, uz mnogo nećkanja da nešto probaju, znači ja nisam više šokirana, ali opet probam, prolazimo, na primjer, sportsku gimnastiku, znači svodimo se, verujte mi, na kolut napred, nazad, Sveća, most, tu se zaustavljamo. Kakav plan i program, stvarno. Znači to je to, pri čemu oni kažu ja ne smem kolut napred, ja ću da polomim vrat, čuvana rečenica, nećeš, ajde, polako. I onda mi je drago kad ipak uspem kod neke dece, ne možeš taj strah, ne smem ni na silu nekad, ako neki se razbije vide da nikakav problem, nije. Može, u suštini samo ako hoće. Da, može. A kaži mi tokom svoje sportske karijere, jesi uspevala uvek, ili je možda neko morao da trpi, to ste nešto malo i dokačili malo pre u tom razgovoru, tu neku ulogu majke, dvoje sada već odraslih sinova, supruge, profesora srednje škole, trenera u gimnastičkom klubu. Kako si uspevala sve to, Maro, da skockaša, da to bude neki mozaik, život koji ide, znači, dođeš kući, tamo si majka, domaćica, supruga, onda... U tom periodu imaš energiju onoliko koliko ti treba. Onoliko koliko ti treba i funkcionišeš. Jesu, da ti kažem, bila već malo veća, ali si im treba svakako. Mislim, u svakom trenutku tu dok su. Ja mislim da čovjek treba stvarno maksimalno svojom decom da se bavi, ne u onom preterivanju
to da ide za njima i da određuju šta je, nego da proprati to nešto i da to neko kvalitetno vreme provede, ali sam ih i maksimalno na ono gde sam mogla vodila sa sobom, da kažem, i to svi rade. Ja gledam koleginicu u Beogradu, moja mlada, im isto kažem, nemojte da se ustručavate, dovedete svoju decu na trening. Ne smetaju, nek se poigraju sa strane, tako će da rastu i to tako ide. Mislim, Nikola i Luka su rasli i u pozorištu, rasli su i u sali. Jeste, čak jedan je otišao u pozorište. Luka je jedino otišao skroz. Ali verovatno i tu niste uticali ni Tomica ni ti, je li tako, na taj neki njihov izbor? Pa ne, Tomica se protivio mnogo Nikolinom izboru. Nikako, ni podrazno, je li da? Kad je ono već, mislim, kad vidiš da stvarno nema smisla da se tom izboru toliko protiviš, tako je, tako. Luka isto i mlađi sin i on ima, ja mislim, umetničku crtu neku, ali je on to zacrtao sebi tehničku varijantu. Da, hoće to. Ali svakako si verovatno, znači, vodit će ih na ta dobro, oni su trenirali obojica košarku kod kolege Bože, da, tako da tamo. Nikolo ne baš tako nešto uspešno, jer je umetnička varijanta. A kaži mi, Maro, da si, recimo, da li si ikada razmišljala da nema gimnastike? Kojim bi se sportom bavila na ovaj način perfekcionistički kao što radiš ovo? Da li postoji nešto još što voliš, a prosto, eto, život ili situacija ili splet okolnosti ti nije dao da sebe daš tom sportu? Pa tad si ušao stvarno onako, taj kolosek u tu priču, nisam, zaista nisam nešto razmišljala, volim da pogledam, ne stiže mnogo, volila sam, kao mlađa sam mnogo, na primjer, umetničko klizanje, ali to su neke stvari koje mi ovde nemamo i ti bazični sportovi su meni atletika i plivanje interesantni. Naravno, kažem i sve drugo, ja pogledam, ali kažem za mlađu decu mislim da treba da prođu kroz neko ta 3 bazična sporta. Oni borilačke veštine malo sad guraju u bazične sportove, ali nisu za taj najmlađi uzrast. To je to, atletika, plivanje, gimnastika, pa dete kasnije. Mislim, ja kažem, za žensku decu jeste ritmička gimnastika, mnogo lepo da prođu neki period i da se onda opredele dalje i da nađu sebe u nečemu. Neko ostane tu, neko ide dalje. Mi uvek smo imali jako lep odnos sa svom tom decom i dalje. Divno, da. A kaži mi, možda mi izdvojiš neki najlepši trenutak u tvojoj karijeri za sve ove godine? Nešto što, ili nekoliko njih ako postoje. Ali verovatno čovjek pamti, znaš, prepričava. Ma ne znam, nama ta naša druženje i kako se klub razvija i svaki put kažemo mi nećemo ovu generaciju ovako imati. Meni je to mnogo drago što svaki put te generacije nasleđuju ono najbolje od prethodnih generacija. One se druže što više. Meni je to od svih uspeha najveći uspeh. Najveći, divno. One se toliko druže, one se bukvalno ne razdvajaju i kad uče, one upisuju iste škole, kasnije srednje, da bi bile zajedno. I kad su evo sad na različitim fakultetima, opet se nalazi i opet evo sad kad je bila priredba, onda je bilo poziva kad je, mi dolazimo, mi smo se uželele, javite nam kad je takmičenje u Beogradu, većina ih je uglavnom tamo. Mislim, ta sportska neka dostignuća prođu, naravno ja kažem Marinu moram da izdvojim jer još uvek nismo do sad u seniorskoj konkurenciji imali eto takav uspeh, da je bila prva i da je bila zaista zapažena i da smo jedva odvojili od sportske gimnazije, nekako smo je vratili ipak ovde. Imamo decu koja imaju potencijal, ali ja ne volim da potenciram, to nisu zvezdice, to nisu princeze i to non stop njima objašnjavamo. One imaju trenutno bolju motoriku, sposobnost, gracioznost od nekog, fleksibilnost, ali niko ne znači da je više vredan, znači od nekog deteta koje je u grupnim vežbama i tako dalje. Tako da one, bude trenutak naravno kad bude nekih malih problemčića, ali stvarno rešavamo u hodu i tako. Grupne vežbe su imale jako lepe uspehe, imali smo za redom stvarno prva mesta u Republici, u najjačim kategorijama i u najstarijim
konkurencijama, juniorska, seniorska, tako da, eto, kažem, s tim mislim da treba da budemo zadovoljni, a da može više, sigurno će Divno, pa znaš šta, kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, ja sad očekivao kad sam ti rekao, Maro, donesi nešto onako, znaš, neku plaketu i nešto, ti kad si mi rekla, Bože, pa ja nemam ništa, ja to sve deca nose kući, kao šta će to meni, znaš. I sad ja u čudu, 17 godina za tebe, toliko takmičenja, toliko reve, toliko čega sve ne. I sad sam ja u najmanju ruku zamišljao da jedan zid u vašoj kući, ormar stakleni, znaš, a unutra plakete, ne znam, diplome, medalje, sve to zajedno visi negde, kad ono, međutim, Marija dala sve to deci. Međutim, zid je sa registratorima, jer knjigovodstvena agencija nema gde da drži. Pa onda se malo uselili i kod vas. Ne, deci mislim da to više znači. Stvarno, mi ćemo pamtiti, imamo snimke, imamo, hvala Bogu, fotografije, a detetu u tom trenutku uvek izaberemo ili najmlađe dete, ili dete koje nije dobilo medalju. Znači, nađemo nešto da onda tom detetu taj pehar ili koji smo mi kao klub dobili za učešće, znači damo, jer to njima stvarno bude motiv, a oni u peharima nose sutradan bombone po školi. Tako je, baš to. A kaži mi, privatno, jel se družiš samo sa ljudima iz sveta sporta ili imaš recimo prijatelje koji su iz nekih drugih sfera, ali prosto ste na nekoj bliskoj talasnoj dužini? Pa da, pa dobro, različito taman posla, s tim što vremenom čovek nalazi sebi nekako, mislim, ružna reč, menjamo prijateljstva i tako dalje, ali se nekako zbližavaš više sa ljudima koji su sličnih, a i mi menjamo i neka mišljenja i opredeljenja, poglede na svet i na sve, tako da u svakom trenutku imam prijateljica s kojima povremeno izađeš. Ovo je, kažem, jeste jedno vrsto prijateljstva za ceo život što se tiče kluba i mi smo tu jedna za drugu i ne samo mi, nego zaista i ostale koleginici iz svih drugih klubova, većina funkcioniše jako dobro. Opet, koleginici iz škole koje nisu u mom fahu, uglavnom sam se najviše sa koleginicama matematičarkama, koje predaju matematiku, nekako se tako sve to namestilo. Pa slušaj, matematika je egzaktna, baš koliko i sport, znaš, to je tako i tako, gotovo. Družimo lično, ali kažem, gledam sa svima, njima taman posle čovek uvek ima dodirne tačke. A kaži mi, Maro, dok sam se pripremao s tobom, nađem jedan razgovor sa Nadijom Komareći, čuvenom rumunskom gimnastičarkom. Kako se danas ocenjuju gimnastičarke, odnosno na tim vašim takmičenjima i kupovima? Ona je nešto pričala i u tom svom intervjuu da je to išlo do 17 ocene. 17. Da, to je sve dobro, to je bila i sportska gimnastika. Ja jesam delimično ono koliko si mora da budeš prosto isto kad je sportska gimnastika u tome. A ritmička ima takve razne kombinacije od 10, 20, pa vraćanje na 15, pa mislim, prosto Ruskinje diktiraju to, nama je nekad svega preko glave, ali razumemo i njih, jer najvjerojatnije se traga gimnastika, išle nekim putem kad je, na primjer, došlo do toga da su samo te težine telom bile jako bitni, da se to mnogo cenjivala. Onda to već za organizam, zaista taj zdravstveni aspekt, to su mlade devojke, završava se sa 22-3 godine, poneko ostane malo duže, uglavnom je to, pa se vraćalo plesu, pa se vraćalo tom spoju umetnosti, plesa, težina, pa se sad ide na teo rukovanja rekvizitom ili težine rekvizitom, raznih naziva, ima i engleski, pošto i francuski dosta, da kažemo i kao službeni u ritmici, ima mnogo baletskih izraza zbog toga, pa je onda. Tako da je to, znači, eto sad smo došli, opet se vraćamo i na balet, koji mi malo koristimo, ja kroz uvodni deo iskoristim, ali u velikim klubovima i kada ima vremena, balet bi trebao bar 2 puta nedeljno po sat vremena da se radi. Bože, nevjerovatno. Jer je to osnova i skokova i okreta, pirueta, to je to. Tako da se to, kažem, menja stalno i to jeste naporno zbog suđenja, ali devojke koje treniraju ulaze. Ja kažem, ja sam im sad pravilnik, čim je stigao, poslala prevod, meni je na ruskom kao lakše nego na engleskom da čitam, i onda one već engleski bolje znaju, onda evo sad
odmah razmenjuju mišljenja, pune su, mnogo mi je drago. Devojke koje su odlične u školi, koje gotovo da imaju sve petice, koje stižu sve neverovatno i koje u svakom trenutku 1000 pitanja uveče od 10 do 12 je šta je ovo u pravilniku, kako može. Divno, divno. A kaži mi ovako, ja otkad sam u Paraćinu, otkad sam te upoznao, ti si isto, dakle, ne menjaš se u tom smislu. Je li važno da vodiš računa šta jedeš i koliko jedeš i kad jedeš i koliko? Boju kose se menjala i naučih ja nešto pred emisiju, niste čuli, poštovani gledalci i svi vi koji pratite tjubovanje, dakle, o kantarionu i suvim šljivama. Dakle, slobodno, Maro, ti popi malo dok ja kažem da naučih ja od naše današnje gošće da za vaše grlo obavezno, dakle, suve šljive se sisaju i čaj od kantariona koji grgoljite, a onda progutate. Fenomenalna stvar, evo naučih ja od Marije kako da sačuvamo glas mi koji radimo u prosveti i kojima je glas osnovna alatka za rad. Jeste. Vratili smo se na hranu. Da, ovaj deo hrane, da, pričaj mi o tome. To smo mnogo dosadni deci. Aha, kaži. Ja prođem, čim počne trening, tako prođem, ponako diskretno kažem, molim te, vodi računa. Sledeći put ću glasno da kažem pred svima, rekao i poimenično, sad ti kažem ovako. Navikle su već na sve to u jednom trenutku, ali tu imamo jako lepu saradnju roditelja. Imala sam, to naravno neću da imenujem, ali sam skoro sa mamom jednom imala koja je obećala dajte tu triko i da uzmu novi, ali je rekla dok ne dovedeš kilograme na ono šta treba da bude i što znam, inače i mama zdravstveni radnik, pa je potpuno bilo jasno. I onda ja svaki putem, je li to sređeno sa kilažom, ili možemo nov triko, da. Moraju da se začuvaju, sad ja kažem, izbacite grickalice, izbacite neku večernju, kasno večernju hranu, testenine, ono što smo malo pre spomenuli u Nišu. Da, u Nišu, da, jeste i to. Ta peciva. Zvano sukana banica, da. Naravno, deca moraju da uzimaju i meso, i mlečne proizvode, i potpuno sve, ono gde njima i minerali, i vitamini, proteini, sve ono što im treba i tu nema neke, ja ne volim rigorozne dijete, ali moraju da vode računa jer sa dodavanjem kilograma oni opterećuju svoju kičmu, najviši kičmeni stub i to onda strada. I kičmeni stub, i kolene, i noge, jer kod nas su skokovi jako bitni, okreti, onda je to zamor i onda dolazi do povreda. Eto, mislim, to je priča koja je zbog njihovog zdravlja. Da, apsolutno. Ne zbog nekog. Sada što isto, naravno, popričamo, nemojte gazirane sokove, ono, to je opet isto zbog zdravlja i stvarno stiču tu, bore se. Neko se bori sa sobom. Jeste, ali pazi, u toj borbi opet, kako god, ako uspeš da pobediš, to je problem. Problem je tad krenu da se goje, da dodaju, ali uspevamo. A kaži, Maro, treninzi, koliko je to neki optimalni broj treninga? Da li bi trebalo, recimo, ajde, zaboravi koronu, zaboravi ovo vreme i tako dalje, da je sve normalno, kao što nije, koliko je to puta nedeljno dovoljno da se postane gimnastičarka? Da se ne upoređujemo, ako bi rekli, samo eto čisto da neko zna, Bugarska, Rusija, deca tamo drugačije funkcioniču, deca su u internatima, tu žive, tu treniraju, opet kažem deca koja se opredeljuju za neki ozbiljni rezultat, naravno, jer roditelj u Moskvi ne može da vozi dete, naravno, neki jako izabrao klub, tako da su oni tamo, njima su treneri, majka, otac, baba, deda, sve, jeste to malo i rigorozno i spartanski, ali oni imaju treninge do 8 sati dnevno. Do 8 sati? 8 sati dnevno. Da računamo vikend. Ako jedan dan u vikendu preskočem. Ono što je za gimnastiku specifično, to bi da bi nama zagrevanje, kad bi trebali da radimo, kako radimo, sat i po minimum samo zagrevanje, ono što je nečiji trening. Znači, od klasičnog trčanja, kombinacija skokića, trčanja, poskoka, skokova, preko elemenata telom, preko elemenata rekvizitom, da ne pričam neki posebni treninzi, ja sam juče radila poseban trening sa onim rastegljivim gumama, ali kad sam imala
decu koje su u tom individualnom delu, pa treninzi samo svijačan zbog skočnosti, znači tu već se oduži. A onda treba da pređeš na elemente bez rekvizita, pa da uključiš rekvizit, pa da spajaš koreografiju. Od toga smo daleko, od toga je daleko i Beograd, koji još uvijek gimnastičku salu nema, godinama se traži, ne za ritmičku samo, nego naravno jedan gimnastički centar. To je ono što obećavaju godinama, sad je kao nešto najbliže tome, da se krene u to. A kod nas se svodi, ja sam presrećna kad imamo, ali onako to na mišići izvučemo 5 treninga nedeljno, možemo nekad, ali ne stalno, po 2,5 sata. To je za individualne. Za rekreaciju, za grupe, idemo 3 puta nedeljno, po sat i 45 otprilike. Da, otprilike, to je to. Tako, da. Ali ova cifra 8, sad si me patasirala. Da, to je kad se gledaju ti treninzi u Bugarskoj, u Rusiji. Si imala prilike da gledaš kako to sve? Znači, ne direktno, ali pred takmičenje. Dešavalo se, na primjer, da izađem u salu gde je zagrevanje, gde rade u stvari trening za naredni dan, prosto. Gledala sam Izraelke, koje treniraju uglavnom Ruskinje. Znači, to su fenomenalni treninzi. Bože. To izgleda, ne, znači to je ponavljanje elementa do 100 puta. Do perfekcija, tako što bi se rekla, dok ne bude ono. Jeste. Meni je sad žao, ja sam sad već u godinama kad ne maltretiram toliko. A tako da vremenom, jel da? Ali one imaju volju. Ali one imaju, svih njih 7, da, koje su ide, da, to je dobro. Da, ne, i takmičarke. I takmičarke, da. One imaju volju i one traže, znate da ste nam obećala trening od 3,5 sata. Dobro. Znamo. Dobro, a kaži mi, nekad si znala, ali tako, čim kažeš sada više ne, da to ponavljaš, dok ne stigne. Bili smo ono, kad krenemo decu da rastežemo, istežemo i tako, onda sam to onako baš radila. Sad mi sve nešto žao, sve ono neki veći strah s godinama. Ali onda, kažem, da, deca su tu i ona već, kažem, jedna drugu, tu znaju granicu bola, da ne preteramo, dokle šta može i mislim za dalje, zbog leđa je problem kod gimnastičarki, to je taj stvarno problem uglavnom koji bude i u kasnim godinama, da nam prvo stradaju leđa, pa gledam da to deci sačuvam. A i sebe da sačuvaš. Džabe sve rezultati, sve, oni moraju da funkcionišu. A mnogi sportski radnici, uslovno rečeno, dakle, koji su dolazili ovde u ovaj studio naš, su pričali tu, nije anegdota manje više, već prosto navikli smo na to, vjerojatno se i tebi dešavalo da posle 2 treninga dođe roditelj i kaže: Marija, jel će biti gimnastičarka od ove moje devojčice? Jel će biti nešto od nje? Jel će biti Nadija Komaseći nešto? Pa bude uglavnom. Ja sam se sad izdvojila iz toga, pošto nisam s mlađim kategorijama, pa mi je mnogo lakše, jer to mlađe koleginice znaju bolje da odrade. Videla sam ove od mene i malo pre smo spomenuli kolegu Žiću koji to kako znao, ja sam učila mnogo od njega, ako je bio u košarci, nije bitno, ali taj odnos sa roditeljima je bio jako simpatičan i posle toga roditelji ućute, ali ne, mislim, važan je odnos, mnogo je važan odnos roditelja, trenera i sportiste, taj trougo je stvarno bitan, ako je to zdrav odnos i da dođeš to da ne, da, mislim, mi, kažem sad je gruba reč, ne dozvoljavamo da gledaju treninge, ali za mlađu decu mogu da pogledaju prvi da vide čisto s detetom šta je to, a posle zaista smetaju deci. Ne meni kao treneru, ne, ali detetu da, jer dete obraća pažnju na roditelj. Onda roditelj ima potrebu da ispravlja svoje dete gledajući, onda se već tu mi iznerviramo i onda je to, ali dobro, to je valjda prirodna neka, kažem, na to sam gledala drugačije, ja sam svoju decu ostavljala kod Bože i izlazila. Bravo, pa pametno, evo to ja gledam isto na ovim fudbalskim treninzima gdje moja čerka isto odlazi i trenira fudbal, to je bilo ono, dodaj, pusti, šutni, gurni, ajde, to je takvo navijanje da je to neverovatno. Jedna je to Laza našao mnogo lepi recept, znači decembra organizuje turnir za roditelje i onda deca gledaju roditelje iz publike, viču, znači galame, ispravljaju ih i zato te to pitam u tom smislu. Ne, deci to smeta, sad sreće na takmičenju u ritmici
Americi nema toga, tamo se već ćuti drugačije. Mislim, bude ono zviždenje možda na kraju, ako im se ne sviđa plasman. Ali to je normalno, pa ne prigodna stvar, ne mogu svi da budu prvi, je li tako? Kulture ili neko kako ko podnosi. I to je normalno, ali to zaista u tim sportovima, na košarkaškim utakmicama, ja sam to, volila sam na đacima, sam išla često, imala sam baš uspešne košarkašice, uglavnom u odelenjima, i to mi je mnogo smetalo. Mislim, ljudi, pa ne može dete, ne zna koga će da sluša. Tako je. Nemojte to da radite, to sam videla i kod plivača. A što im viči, to ne čuju u vodi ništa, apsolutno. Zašto vičeš od razgovora? Nemaš. I onda se to deci zaista stvara jedan problem. Tako je. Tako da sam, mislim, kad odu kući, možda oni imaju neke razgovore, ponekad nas pozove roditelj, pa pita, a što možda nije u ovoj grupi ili što nije, onda gledamo stvarno da objasnimo ljudima razložno. Mnogi prosto i ne znaju ta godišta. Od kog do kod godišta može da bude. Ti nosiš tamo izvod iz matične knjige, ja neću da švercujem decu ili da podmećem druge. Znači, prosto da im obrazložiš to i onda se uglavnom reši taj problem. Divno. A kaži mi, Marija, privatno, mada ja to znam već polovinu odgovora na moje ovo naredno pitanje, da li si od onih koji se lako prilagođavaju? Znači, novim ljudima, novim situacijama, izazovima, nepredviđenim stvarima koje nam se dešavaju? Znači, gledam samo sportsku stranu, a i ovako generalno šire uzevši. Jer si od onih koji se lako prilagođavaju? Sad mislim da sam se kao mlađa brže prilagođavala, sad možda već ne, a u sportu i u ovom moraš. Tu da, možda kažem u nekim drugim. Da, možda u nekim drugim aktivnostima ne, u nekim drugim sferama, a u sportu onako u trenutku reaguješ i to ideš. Jer ti dete moraš tog trenutka da pripremiš pred sam nastup, pred sam šta da kažeš svakom detetu različito u odnosu na ono što vidiš. Ja pogledam dok se možda naša takmičarka zagreva da vidim kakav je neki odnos snaga. Bravo. Tako da kažem ružno i onda šta da je kažem, na koji način, a da to ne izgleda da sad ti protiv nekog drugog se takmičiš, nego opet izvučeš najbolje iz svog takmičara. Da, i drugo da u detetu izgradiš taj sportski duh, dakle da nauči da gubi i da dobije, da pobeđuje. To je poenta sporta. To je poenta sporta i ja sam to rekla, to možemo da dokažemo stvarno, da su sva ta deca koja su se bavila bilo kojim sportom mnogo zrelija u kasnim aktivnostima, u kasnijem radu ili studiranju i tako dalje. Prosto podnesu i da padnu ispit i da polože ili da je profesor stroži ili da traži nešto što nije rekao i tako dalje. Tako da su stvarno spremni na te situacije, ne doživljavaju nikakve traume. Ja sam iskreno bila u šoku na početku ove godine kada sam 2-3 puta čula da dete ima sindrom, da li sindrom, da nazovem, ili dijagnozu, paničan strah od srednje škole. Prvi put čujem. Bukvalno, da kažem, dijagnoza je takva bila. Tako da, to ne treba. To ne treba dopuštati roditeljima da deci tenziju ni u sportu. Jeste, ni u životu. Mislim da niko, stvarno, mi od ove dece koje se ozbiljnije bave, da nemaju tu tenziju ni od nas. Mi kažemo i uvek se dogovaramo, deco, ono što se ja izvičem, u stvari kažem može bolje, može ovako na treningu, to posle nastupa nema. Posle nastupa pričamo šta je moglo bolje, šta je dobro bilo, da utešimo i da nema nekakvih scena, plakanja i tako dalje, nego da sa sobom moraju to da prevaziđu. Da, pa naravno, pazi, to je i suština što ti kažeš, dakle, pripremi, a ne ono kao što znaš, samo da kreneš u školu vidjet ćeš ti svoga Boga. Onda naš 8. razred, samo kada odete u srednju školu vidjet ćete, znaš, onda dođu u srednju školu. Sad ćeš kad primiš inekciju. Jeste, to, sve. Umesto ideš iz kontre. A onda dođeš u srednju školu, recimo, ja znam te rečenice, najviše sam mrzeo kad sam bio srednjoškolac, znači ono, prvi čas, prvi dan, i kad kaže, srednja škola nije obavezna. Znači, to kao, znaš, u glavu, znaš, nekako prosto, znaš, to me uvek izbacilo iz takta. I mi mlađe dece smo imali problem sa starijim braćom i sestrama, smo imali... A kaži mi, Maro, šta tebe najviše lično ispunjava u životu?
ajde, rad za rad, evo, pričamo sve vreme o gimnastici, o svemu tome. Gde sebe nalaziš? Dakle, gde puniš, kako puniš baterije? Mislim, ono, eto, budiš... Pa, mislim, stvarno najviše napunim baterije na gimnastici. Na gimnastici, da, tu te ono, prosto se... Na gimnastici, kući nemam toliko vremena, eto, zbog toga te administracije, koju ne volim, ali koju moram da radim i zbog tih svih novih pravilnika i ono što moraš da pratiš da bi napredovao, ali čitanje izuzetno volim kad god mogu, ne mogu tom brzinom kao što sam pre i toliki broj knjiga. Volala sam pre i muziku, ali sam taj klavir prodala. Svirala si, jel? Da. Joj, divno. To je taj neki spoj toga, muzike i sporta i umetnosti i naravno, mnogo sam volila, kažem, igram slučaja, možda najverovatnije zbog porodice, ali i pre toga, i pre nego što sam Tomicu upoznala, ja sam u tom pozorištu bila i tako da te neke stvari te ispunjavaju. Da, njega nisam uspeo da pitam, ali evo tebe hoću. Jeste se upoznali u pozorištu, mislim, kako je krenula vaša ova, kažem, ljubavna priča koja traje... Umetničko-sportska. Umetničko-sportska priča, varijanta. Jer nekako, znaš, on glumac, pozorište... Što bi ja rekla, mi smo je već posle Tetalilja svi zvali, profesor Kaljilja. Radili smo, što bi sad rekli, performans. Uvijek smešno to sad. Radili smo ili neki recital ili tako nešto. I to je bilo to. Upoznavanje u pozorištu. Divno, baš lepo. I stvarno ste istrajali sve ove godine i divno i ovo i dvojica sinova i sve to. Jedna lepa životna priča. Da, a kaži mi, Maro, ima nešto, ajde sad možda ali da ti, recimo, da si žarko želela celog života da znaš, a nije ti išlo od ruke, da bi volela, da si mogla ili da sada. Jezik. Jezik, eto, nešto si ti tu, bez obzira na sluh koji delimično, eto, zbog bavljenja muzike imam. Da. Radila jesam, bila sam jezički smer, ali do onog trenutka kad radiš to je okej i onda posle toga ja zaboravim i ja sve mogu da razumem kad čitam i tako, ali da progovorim i onda kad smo išli na takmičenje još ova deca se slatko i smeju kad ja krenem na primjer engleski i nemački kad uđemo negdje u pansion, rekao izvolite sad vi, rekao tako da mi je jezik ostao bol na tački i tu sam svaki put rekla sad ću više da radim, ali nekako ništa ne stiže. Slušaj, ja uvek volim to da kažem. Moj najstari đak je imao 64 godine. Ja sam čoveka od 64 godine naučio da priča posle recimo jedno 6 meseci. Meni bi priča bi mi trebalo. Priča, samo priča, znaš, jer ti si jedan od onih slučajeva tipičnih gde znaš reč, razumeš reč, znaš šta znači, znaš i kako treba da se kaže, ali imaš neku kočicu da izgovoriš to. Jeste se mešalo nama, mi smo ruski u školi, a taj jeste ruski, jer sam ga najviše u srednjoj školi. A odakle ljubav prema ruskom? Zato te pitam, i ruskoj muzici. Možda jeste, ali ja sam i na jezičkom imala 6-7 časova nedeljno ruskog. To je prava stvar. Tako da je to bilo to. Nemački je bio dodatni u srednjoj školi, a engleski sam na neki 6-mesečni kurs išla. Htela sam zbog dece. Kad su počela svoja deca, onda mi naravno, mislim, posle, kažem, zbog gimnastike, naravno ti treba zbog konverzacije i mailovima i tako dalje, neka osnovna stvar, ali fali, to mi fali. Da, to fali. Dobro, lepo. Kaži mi samo, sad, tvoj odnos prema školi, dok si bila đak i sada kad si profesor, dakle, kad si uzela dnevnik prvi put, kad si ušla na svoj prvi čas, održala ga i to sve zajedno. Je se nešto promenilo? Nisam bila toliko ozbiljan đak u osnovnoj školi, ne. U srednjoj sam radila dosta više, s tim što sam uvijek imala stariju sestru koja je bila izvanredna. Znači, đako ga nisi mogao da reče mi malo da i dan danas se čuješ s njom kad treba savjet neke nešto. Da, i mi smo uvijek tu pričali, obično nam je profesor Mile koji nam predavao ruski i predavao Sofiji, i Sofiji i meni. I on kaže, ja te ne volim, znaš, ali Sofija je bila, znam, profesor. Potpuno sam svesna, rekao toga, Sofija je ekspert za jezike. Da. Bila, tako da je to ostalo. I onda, kažem, radila sam, a onda sam se nadograđivala i na fakultetu sam zaista mnogo radila. I mislim i učila, misleći i na učenje, jer naravno kad kažu kao fakultet fizičke kulture ili DIF, odmah to asocira da je to
treniranje, rad i to, Da. ali sam stvarno radila konstantno. I eto, uspela sam, to mi je bilo, mislim, nisam sigurna da je to bilo dobro, ali meni u tom trenutku kao nešto značilo. Završila sam godinu dana ranije, 3. i 4. godinu fakulteta sam zajedno. Imala sam možda taj motiv, jer je mama sama nas školovala, tako da, ne znam. Ili Tomica, ne znam. Ne znam šta je bilo baš. Šta god daje, pazi koji je to pokretač da te natera, znaš, u tim godinama kad misliš da je ceo svet tvoj, ti uspeš za godinu dana. Bravo. Ipak ima Maro i jednog i drugog, dakle ništa nije. Da. Ali ja kažem to i deci sad pričam, znači to se postepeno povećava, taj nivo rada i tako treba da bude. Ne treba da se potroše, istroše, a treba da steknu radnu naviku. Da. Divno. To je to. Kaži meni, šta sad vas očekuje u gimnastičkom klubu? Dakle, očekujemo prvo svi da se ovo čudo zvano korona da mi smo navikli već, radimo s tim. Da. Pa mi smo imali takmičenja prošle godine, znači to je jedina pauza bila ona kada smo, ajde da kažemo, zatvoreni, ne volim tu reč lockdown. Da, ali šta da radimo, lockdown, da. Zbog tebe ću iskoristiti. Kaži, sigurno. Bilo je 2 meseca, mislim, neka kada je bilo i onda smo koristili online, prvi put smo svašta isprobavali, treniranje. Izmed kamere, da, malo. Slali deci, snimke, dobijali povratne informacije, davali im zadatke šta da rade kući i mogu da kažem da su one prilično spremne došle posle ta 2 meseca. Začuđujući. Bravo. Onda je došlo lepo vreme, tako da smo mogli da iskoristimo treninge na polju i da odradimo taj deo motorike i kondicije i da se vraćamo u neku našu novu normalnost. Bravo. Da je to. Sad smo započeli sa tom, nismo bili sigurni, ali smo na kraju odradili ovu godišnju priredbu koja je bila prošle. Ja sam da trenutno bila bolesna, evo sad počinjem da razmišljam, to je bilo subota. Odradili smo, obično odradimo između Nove godine i Svetog Save, sad je to nešto bilo pomereno, prosto nije moglo da se stigne od mnogih obavezi, deca su bila bolesna naravno, dok smo sve to. I krećemo, prvo takmičenje je 12. marta i onda se nadovezuje. Lepo, kreće sve svojim tokom. Bože zdravlje, da. Lepo, pa evo, Maro, meni je prosto bilo zadovoljstvo razgovarajući s tobom. Dakle, otkrili smo neku drugu stranu tebe, tvoje ličnosti, stvari koje voliš i ne voliš. Mislim da opet ta neka tvoja i Tomičina misija zvani Nikola i Luka je takođe dovedena do perfekcionizma. Mislim, u smislu odrastanja, dovođenja na put i prosto je to tako. Sad ste verovatno samo savjetnici ako vas zovu i pitaju, je li tako? Pa dobro, zovu za novac. Znači, još uvijek ulazi bankomata. Povremeno bude, da kažem, već su, ajde, svoji ljudi, svako, ja nisam, Tomica je možda više volao da svojim savjetima, i tako smenjivali smo se, da kažem, ja sam više tu u osnovnoj školi dok su bili u srednjoj školi, posle ja valjda zato što radim u srednjoj školi nisam volila decu mnogo da maltretiram, davim, ne savjetima, ali time da ih pritiskam, da to bude moja neka odluka. Nekako sam puštala i onda je to Tomica uvek bio, ja, ti, tvoja škola i tako demokratija. Ali, opet ja kažem, svako dete nađe taj svoj put i to, ako iz porodice krene i posle u društvu i nađu se. Jeste, znaš kako, to se i vidi recimo na tvom Facebook profilu kada se slikaš sa svojim sinovima, zaista neka energija, znaš, zajednička koja zrači iz tih fotografija, dakle, kad se vidi da je misija ispunjena. Stvarno se retko i viđemo, čujemo se naravno, ali ima dosta toga, uvek neki savjet i to kažem, Tomica čini mi se više kako su veći, da je preuzeo i da to neko njegovo životno iskustvo činjenica veće. Jeste. Samim tim i drugačije, što kaže, u kafanama smo završavali mnogi. Tako je, to je dobro, da, to je najbolja životna škola. A dobro, počela sam ja. Jeste, ako si. Ove mlađe koleginice to fino. Fino organizuju. Fino smeravaju. Da, lepo, odlično. Maro, evo ova kamera je tvoja, vidiš, ja uvijek imam običaj da kažem, da poželim gostima da prosto daju neku poruku za
kraj svog gostovanja, nešto je to da spojiš život, sport, ljubav u jedno, eto. Evo, izvoli. Pa nekako, kažem, bila sam okružena osobama od kojih sam dobijala ljubav, od početka, od svih tih nekih i u porodici i u okruženju, što se tiče učitelja, nastavnika, i kad kažem učitelj mislim na sve profesije koje se bave pedagogijom i metodikom, tako da mislim da sam skupila tu ljubav i da sam krenula da vraćam i da se opet vraća to meni kroz ovoliki broj dece. Pošto su sinovi s jedne strane, ali zato imamo 80-90 devojčica s druge strane, pa je dobra ravnoteža. Ozbiljan broj i ozbiljan rad. Jeste, mora rad, naravno, da bi se mora kvalitetan rad, da bi se došlo do toga, ali o tome već nek roditelji i deca pričaju. Tako je, najbolje. I sudije, naravno, na turnirima i kupovima kada se pojave tamo, kada daju svoju onako oficijalnu zvaničnu ocenu. Ocenu, da. Maro, mnogo ti hvala što si došla u tjubovanje, što si tjubovala zajedno sa nama. Hvala vama. Eto, želim ti da opet nađemo ti i ja neki povod za gostovanje ovde, ali sve ovo što si ispričala je jedna divna životna priča i jedna dobra životna lekcija kako sve može i kako sve treba da bude. Svi učimo i dalje. Tako je. Uz želju, naravno, da Marija starts speaking English as soon as possible, meni dolazi u zadatak da se odjavim. Iskreno verujem da ste zaista naučili jednu lepu životnu lekciju od vaše i naše večerašnje gošće, Marije Đorđević, trenera gimnastičkog kluba Paraćin. Dobro jutro, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji, nema na kome, ima na čemu, gledali ste još jedno tjubovanje.